Dobro veče, ljudi, evo i tigrovi. Evo i jaki tigrovi. Meć, meć, c, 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 c. Meć, meć, sad ćemo da im damo. Ođi, meć. Meć, meć. Evo, ljudi. Sada miška je nabacana. Pa da vidimo. Ajde. Pa ajde cicka, jedi. Ko te dira, jedi slobodno, ovo je nova cicka. Kaj se ljuti. Ajde. Njame. Evo ga. Nadin. Bengalac. Mala šarenka, ovo je neka nova prelepa cicka. Crno-bela je tu. Bengalka mala. Jaki debeli tigar, šarenka. Ajde, ajde. Ajde, Nadin, jedi. Ajde, Nadin. Jedi. Ajde, šta se plašiš, jedi. Oni se siti biraju, biraju šta će da jede. Vidim ja šta oni rade. Oni biraju se ovam. Ja ga došao mi ovaj Nadin. Ajde, ajde Nadin, ajde. Ajde Nadin, jedi. Jedi Nadin. Ajde. Ja vidite. Ova lepa je sita. Ovdje nešto šarenka, ovaj jaki mačak gleda, levo, desno. Da vidimo ovaj Nadin. Izuzetni Nadin. Tu je i Bengalac. Ajde, idi gore. To je to, Dejan čupa art. Vidite da su siti i da više ne mogu.
da su siti ovi mangupi. Ajde, ti jak Nadin. Posebno ne može za ljude da jede. Daj, sit, sit. To je to, ljudi. Dejan čupa rat. To je to, vidimo se, čujemo se. Veliki pozdrav, Dejan Čupa Art, subscribeujte ovo, lajkujte, šerujte, delite, to je to. Evo i Nadin, samo da ga uhvatim, da vidite vi kakav je ovo mača, kakav je ovo lepota, na, koliko je jak. Taj najjači mača, pravi je tigar, pravi je tigar, izuzetan mačak. Moram ga uhvatiti jakog. Sad se on igra ovde, bre. Kako ja, kako jak. Vidite kako je jak, Izuzetan je Nadin, Kako je jak, Odi jak, Odi najjači Nadin. Kako je jak mačak, gledajte kako se namestio u gajbicu. Kako si jak, Kako si jak, Izuzetan je, ljudi, vidite kakav je. Ali ja, Specijalni mačak, vidite kakav je. Au, kako si ja, Moram ga uhvatiti jakog. Najjačeg. Kako si ja, Kako si ja, Hoće sad da ga uhvatim, kako si jak, Jesi najjači mačak. Najsijači mačak, Ja si jak, Ako si jak, Kako si jak, Izuzetan je mačak, ljudi. Specijalni tigar, Sad ovatan tigra, Kako si ja, Specijalni tigar. Ali ni ovaj nije za bacanje, Ovaj jaki bengalac, Izuzetan je bengalac, Ako su ovo jaki mačkovi, Ovo je najdeblji mačak, 18, 18 kilograma najjači mačak. Izuzetan, koji samo juri šerpu, tako je jak. Tigar debeli šarenkor, izuzetni mačak. Ovdje je neko ožedneo. To je taj jaki bengalac. Koji je žedan kao nikad. Ovo je nova šarenka. Dobre. Je, kako je siletka. Bre, hoću da je pomazimo u jednu jaku. Bre. Koja je došla ovdje. Šarena. Bre. Šarena. Specijalna cicka. Specijalna. Jedinstvena. E kako je lepa, bre. Šarena tigar, E pravi šareni tigar, vidite kakav je. Uvodi vamo što si ljuta, bre. Kako si jako, bre. Specijalna cicka. Kao tigar se čuje. Ljuta opasna. Izuzetna cicka. Svi su odustali
Uglavnom su odustali, ima ovdje neko ko ne odustaje, bre, debeli mačak, specijalno debeli jak, šareni tigar debeli, ljudi, Dejan čupa arte. Subscribeujte, lajkujte, šerujte, veliki pozdrav, ostajte mi zdravo, vidimo se, čujemo se. Hvala što ovo pratite, ko ne prati, neka zaprati. Dejan čupa arte. Jedan čupa art. Uhvatio sam ovoga jakoga bre! Kako jak! Ovaj specijalni mačak. Vreba bre! Vreba, tamo je nekoga video. Izuzetan je mačak. Neko došao da se igra bre! Da se igra bre! Kako jak! Bengalac je gore otišao. Poče da se mazi ovo malo bre, šarena bre, kako je jaka bre, hoće da se mazi. Hoće da savladam u najjaču mačku malu. Kako si jaka, Izuzetni bengalac. Još i dalje najjači mačak, Dok ne pojede celu šerpicu, odustati neće. Debeli, jaki mačak.